Radovi u tunelima Sarlah počeli su 15. oktobra 2013. godine. Ja sam bio ovde u petak 17. oktobra 2014. baš u ovom tunelu, kada su radnici Aktora, tamo negde na stotinak metara odavde, probili desnu stranu tunela. Ovo se gleda od Niša, dakle ovo je desna strana. A pre toga, leva strana tunela probijena je 8. avgusta isto 2014. godine. Čuli ste malo čas direktora Kunarca. Ovo će zaista biti evropski tunel. Imaće osvetljenje, ventilaciju, SOS telefonske uređaje, zvučnu opremu, imaće sistem za gašenje požara, svetleće saobraćajne znake. Dakle, evropski tunel u pravom smislu. Tunel je dug negde 465 metara, otprilike tako. Tunel je asfaltiran, zidovi su uređeni, ovo su radna svetla. Ovo je za eventualne požare daleko bilo. Tu će valjda biti oni SOS telefoni. Da. Ovo su ti prolazi između jednog i drugog tunela, to sam i ranije snimao, sećam se. Dakle, ovo je veza sa levom tunelskom cevi. Dobar dan. Dobar dan. Srećan rad. Hvala, Ljubio. Šta radite tu? Evo mi šakte te možemo. A? Možemo šakte te dole sve. Je li ima mesta za vas tu? Da. U, bravo. I šta radite? Pa možemo se siku. Da dihtuju, da ne puštaju vodu. A, bravo. Da ne prolazi voda. Hvala, dešta. Dobro, sve je drugo završeno. Građevinski radovi. Jeste. Sad... Samo elektrika. Sad to treba, sad je rekao direktor da to treba da bude. Da, da. Odakle ste vi? Iz Pirota. Za Aktor radite? Da, da. Živjeli? Važi, ajde. Pozdrav. Ćao, ćao. Evo, to je to.